emisiji Zadruga Narod pita javio se i Živko iz Požarevca, koji se uključio kako bi prokomentarisao dešavanje iz Zadruge 3. On je podržao Mirka i stao na stranu Anabele Atijas. Mislim da Miljana, Marija Kulić i Mića mogu da gaze preko mrtvih zbog novca tu, rekao je gledalac. Publika sa Twittera je i večeras imala zanimljive komentare i poruke. Neka se Bora raspita kako se Sloba proveo kod Mirka u studiju, da zna da nikako ne ispušta sapun, glasio je jedan od tweetova. Izgledaš kao neko ko nije bio voljen pre Milice, glasio je sljedeći tweet. Zatim je stiglo pitanje da Mirko izabere bolju pevačicu između Kije i Lune. Na osnovu onoga što sam čuo, sa Lunom sam radio u studiju, rekao bih da Kija ima i bolji glas i tehniku, odgovorio je Mirko.